mnogo dobro. Hoćeš i ti pevati jednog dana mnogo dobro ili ti možda bolje pevaš od nje? Ona a da ja to ne znam. Pevam. Da mi pije kao lud. Dajte mi nešto, dajte mi reakciju, ljudi. Pa čekajte, vidi ovo, drosti, samo još ceca nedostaje, a? Evo ga. Povukla je lepotu na mamu, liči. Srca nisam magla i... Đorđe je dao. Ne, ne. O, dobro je. U poslednjem trenutku. Samo kada bi je videli. Je da se predstavio sad sa ovom pesmom. Jel to on? Jel to ono što ste od njega mogli da očekujete? Ovaj podijum i ova svetla i deluje mi nekako rasterećeno i opun... Oprosti mojoj mladost! Imao neka manja takmičenja kao... Zdravka Čolić. Zdravka Čolić. Dakle, do kraja ostaje veran tom umetniku. Den neki sjeć. Tri glasa. Dakle, Bojan ostaje u igri. Oči tvoje, a more ko more. Ajde, dečko, pevaj sad za svoj merak. Mada. Mace Pejović je opušteno, voli. Kako? Bolje mu leži nego ona prva. Ma, vidi kako je divno publiku, evo. Imaš neku šapicu tu? Da. Imaš kucu? To je već multitalentovana, ima preko tri stvari koje voli i ume da radi. A večeras dokazujemo da zna da peva. Možda ne najbolje, ali zna da peva. Jao, dajte joj šansu, nemojte da se isključite. Hoćemo da bacamo malo čini. Vreme. Aj sad da vidimo šta će biti. A? A kakav je na veseljima? Isto ovo. Ovo, aj. Još je sve. Neću. Pa vidi kako je veselo, a?